Pa da, naravno, plašim se za svoju bezbednost, uplašen sam da mi se sutra dan nešto ne desi zbog pretnji koje sam doživeo, zato sam, što sam razotkrio metod kako službe bezbednosti u Srbiji kontrolišu alternativnu medijsku scenu. Naime, podcast u kome sam radio, Balkan Info, je trenutno pod direktnom kontrolom režima Aleksandra Vučića, zato što su određeni ljudi koji rade za Balkan Info ucenjeni od strane bezbednostno-informativne agencije i zbog toga određene teme se izbjegavaju, konkretno teme koje su usmerene protiv režima Aleksandra Vučića, a pored toga određeni gosti se seku, to jest kada dođu određeni gosti kao što je bio slučaj sa doktorkom Milom Alečković, sa Johnom Bosnićom, sa gospodinom doktorom Draganom Petrovićem, iz njihovih gostovanja se u montaži izbacuju delovi koji negativno govore o trenutnoj vlasti, sve sa namerom da se nastavi, da se drži, da to je nastavak na neki način cenzure, ali u YouTube svetu. Naime, ovaj trenutni režim Srpske napredne stranke, kao što znamo, drži skoro sve medije i sada kreće polako da drži dosta na YouTube-u. Balkan Info je deo toga. Sve je to krenulo sa gostovanjem Đorđa Višekrune, kada sam ja snimio snimak u Amsterdamu. Posle gostovanja Đorđa Višekrune sledili su pritisci bezbednostno-informativne agencije na produkciju, konkretno na jednu osobu zvanu MD, koju ja planiram da tužim ovih dana zbog kršenja mojih autorskih prava. On je bio ucenjen od strane službe bezbednosti i zbog ucena za njegov privatni posao od strane službe bezbednosti, on je odlučio da legne na rudu i da promeni uređivačku politiku Balkan Infa i odjednom od produkcije koja je imala relativno pristojan sadržaj gde su mogle da se čuju pametne stvari, krenuli da se forsiraju kao kakvi vanzemaljci, reptili, starlete, kriminal 90-ih. Ali šta je tu glavni problem? To nije krenulo naglo. To je bio jako podmukao projekat, zato što posle tog Višekrune, kad je krenula ta cenzura, nije odmah bilo nema više Vučića, sećemo goste i to, nego je par godina bilo to relativno opoziciono. Možda nisu bili gosti kao što je u pitanju Đorđe Višekruna, ali su bili, gostovao nam je Dragan Đilas, gostovao nam je Vuk Jeremić, gostovali su razni opozicioni prvaci i kao takvi oni su iznosili svoje stavove. Međutim, to je negde otprilike na 2019. 2020. krenulo polako da se menja, odjednom više Vučić nije smeo da se spomene, ja sam bio skroz nekim svojim pričama, išao sam za Kinu, tu je manje više i krenula ova COVID kriza, pa se to poklopilo da se to i nije videlo to toliko zbog toga, ali tu je produkcija direktno krenula da radi za ovaj sadašnji režim. I šta je glavni problem? Nisu u Srbiji problem, nije problem Pink u Srbiji, zato što Pink gledaju ljudi koji glasaju za Vučića, koji Vučića podržavaju i koji na Pink ne gledaju kao na nekakvu alternativu u sadašnjem režimu. Ali kada vi ovako u YouTube obliku spakujete takozvane alternativne informacije, alternativne teorije, kvazi neke kritičare režima, sve zapakovano, a i sećate gostima ono ključno, a to je da za aktuelno stanje krive režim Aleksandra Vučića, vi time činite veliku uslugu režimu jer otupljujete oštricu kritike u onom delu biračkog tela koje je za njega kritičan, a to su ti neopredeljeni, oni koji su opozicijani, ali nisu ubeđeni da glasaju za opoziciju, vi njih odvlačite, u svrhu toga naravno služe i kakvi lažni patriotski pokreti o kojima je recimo dosta govorilo u nekim drugim emisijama i pričali smo o njima i nekakve podvale, ali Balkan Info je postao takva podvala, degradirao se i ja sam tu imao veliki problem zato što svi su mislili da sam ja vlasnik Balkan Infa, svi su mislili da sam ja glavni urednik i onda je svo to dezavuisanje srpskog naroda preko Balkan Info išlo na moj obraz i ljudi su mislili da sam ja neka osoba koja je od službe bezbednosti uzela neke pare, nagodila se sa režimom Aleksandra Vučića i sada zaluđuje narod sa nekakvim reptilima, vanzemaljcima, tako nekim pričama, dok se Vučić ni ne dira i u principu jedini koji ima koristi od toga je režim. I onda sam ja morao poprilično oštro da se javno u medijima ogradim od toga, da bi ljudi shvatili da, ja sam pogrešio, nisam ranije otišao, trebalo je ovo da uradim još ranije, trebalo je možda još 2019. kada je sve to krenulo da je još tad napustim. Između ostalog, zašto je to krenulo polako, jedan od razloga zašto nisam hteo da napustim jeste zato što
kad uložite puno energije u građenje nečega, vi se delimično osjećate kao da je to deo vašeg identiteta. Osjećate se ponosni na to što ste napravili. Osjećate se kao da to što ste napravili nešto veličanstveno, da se tome ljudi dive. I jako vam je teško da vi to napustite, da tek tako pustite to niz vodu, da okrenete leđa. To onda sam imao i prijateljske relativno odnose i sa nekim ljudima tu u produkciji. Onda sam razmišljao, neću ja da ih izdam, neću ovo. A u stvari to je greška, jer uvek kada imate izbor između takvih gluposti i moralnog izbora, morate doneste moralni izbor. Ja sam sad doneo moralni izbor, ali sa zakašnjenjem. To je jedan moralni izbor koji je trebalo da donesem pre određenog broja godina i samom činjenicom da ja taj moralni izbor nisam doneo pre određenog broja godina, ja lično snosim moralnu odgovornost, sudjelovao sam u kreiranju monstruma koji je služio za loše svrhe.